Govaraju svi, pa eto, padnem, uhvati me ta empatija, živim s ovim ljudima. Neko dođe, kaže mi, izvini, brate, znaš da nije tako, molim te, volim te. Ovo, ono, na primjer, Sanja Grujić mi se svaki dan obraća. Nije problem, može ovo, ono, sve. Da, živim s njom, takva sam, nisam čovek koji je prejk, ko će nešto, ono. Ali, gledaj, sa mnom je završila za vijek vijekova, za sve ostalo. Ja neću da joj pomažem, a neću ni da joj odmažem. Da. Samo sam se malo zajebala u jednoj proceni da sam mislila da spusti naš ovo ono, ali opet nisam kad ti neko dođe, kad nisi kriv za neke stvari, onda te malo boli nepravda. A sad će to dođe na svoje. I to vrlo brzo. Sve na svoje dođe, zima, leto, grošće. A evo tamo pijem kafu. Hajde, čekam Alex da završi s obavezama pa da slažemo. I otišu.